Stigo sam. Još što je sad pisalo tu? Da Benši, Loka, ono kad noktu nulta pa ti niš ne vidiš oko toga. Oko hele. Bloka da sve vidiš, znači. Da. Nisam to znao. Ne ja. A ovo su sve platinumi. Joj, ovo bi moglo biti problema. Ako uvatimo Jinx. A oni će kroz pit probat nekog pulat. Tako da pazi, ćeš tu stati. Samo treba 2-3 gledaj. Ja ću gore, to ja idem tu. Znaš. A ja ću ovdje. Ti gore, tu gore. Tu ću ja. To ti predaleko da ideš, nemoj. Neću ne ići tamo. Evo ga ide. Uzet ću i ja Q. Bravo. Dečki, di ste bili nigdje, šta ste radili, ništa. Ma ne ide na nas zdravo. Ja idem po onaj upgrade-ani. 400 gole, ja. Da. Samo vi invadajte. Rumunjska je nekad bila jaka u rukometu. Petresku po pesku. Može odmah. 2, 3, Znači, biraj si. Najdesnijeg. Ja, on ubaro jedna. Isuse, nemam E. Zaboravio sam da nemam E. Ovo je drugi. Tu mi si ovo gornje. Mogu i to gornje. Eto. Tim je support, evo te. Došao. Idem wardat. Tu. Oni mislim nemaju ništa, ja imam sve, ne znam šta ti imaš. Nemoj pušat. Ovoga auto tage ga. Kućeš, ej. Pazi, pazi. Dobro, dobro, dosta. Dosta, dosta, dosta. Ne, ja sam samo ovo još. Bravo. Jel imaš ovo sranje?
Treba još malo gola do... Ne, Fuck. Jo, jebem ti repu. Kao sad sam sve promašio, fali mi 200 gola sad. dobro je. Ovo će saknit pun kurac. Već će Ma saknit. ne, sad je ona nazad. Si kupio. A so far so good. Ti imaš 2 kila. Četvrti si level, imam ignite, možemo engageat. Ja nemam ništa, nema ni ona, mislim. Ne, Ako isto uhvatiš je neće me iskoristila. Meni je tak bilo sve jedno, će me uhvatit budicu ili neće. Treba će kroz grm otići. Previše miniona da se tučemo. Da, ne možemo sad. Sad pazite ne pula sad. Može ovog ću prvog ja uzem. Uzmi si i ovog velikog onda. Da, ne, pa nisam ovo, nema šanse. Dobro. I tok mogu. Da. Idemo bacit pink. Samo pazite ne pula po tave. Dobro, sorry. Jebem ti mater, stao sam na kraju na ovo. Dobro, blic je van ošao. Evo ti, ajde uzmi sad 2. Evo ti ovog tu, u dolje, kod mene. Uzmi samo, ja sam gledao kako će pulat. Evo ti ga. Aj pušni. Pušni, idemo na Drake. Hehe, koji Pavlić je. Pa sam da nas ne pula blisak je tu. Koji je ovo lik, ovo je frame, sviđa? Šta? Šuza je ovo mid i boli ga kurac. Imam 2. Može i ovog ću. Da smo uzeli. Da. Gaza, nismo ti pingali tamo. Nemoj pušat. Pazi sad. Nemoj je pulat, ništa. Neću. Sad ide blitz tu neki. Sad me povukaj lijepo. Može i udari ga jednom. Bravo. Još jednom možeš. A dobro, ja ću. To, pusti, ne, nisi trebao. Ja sam 6. A uhvatio i možemo. Jebem ti mat. Uf. Nemoj, hoćete ubejtat. Peder. Hoće bejtat, samo ne ide tamo. Ima vi jungle, ali tako? Ja tog ću ja uzeti. Bravo. Ako on engage mutavo, znači da ide vjerojatno vaj, da Da. se pazi. Ne možeš kad je blitz tu baš ih poukat, nije spot. Dobro, ne ide po taveri.
Uzmi si velikog. Nema vi, ne znam gdje je. Bježi. Imam heal. Uzet ću ja ovo. Tower. Ja Ostavi mi ti još jednog. Ćemo ići nazad, 1500 gold. mi ja, ajde. A moj pink je još tamo pa neću uzimat. Može. Bravo. Sad je ovaj tamo fail. Ajde zra, možeš ti oticat tamo. Na mid i to. Možda možeš čak i top otići pomoći ili nešto. Ma ne, rotirat se. Moram ići na mid, da. Ja imam sve, ne znam je li ona što je iskoristila. Da pušnem ili? Puše, puše. Gledaj što nam rade u džunglu. A jebi ga, pingo sam im. Ti ćeš mene vatat. Pazi, pazi. Bješ sad u kurac. Napadaj ih, napadaj ih. Bravo. Ide, pazi, pazi. Nemoj me jebat. Nemam jebene... Šta radi Morgana? Morgana! Ja nemam mane. Oj, Morgana. Kuš, ona ode top. Ona ode top, zamisli. Jaj. Ne znam, zašto šta se sad desilo? Ja nisam imao mane za E, da pobjegnemo od ovog nara. Kuš. Ja sam vam bacio lanternu, ali nijedan niste ušli na nju. Aj, zato što sam je već sjebao, kuš. Lantern je bio tu, a ja sam bio tu. Bacio sam ja lantern. A mogao je ova se Ivani uzeti. A, ovo se isto aj, ne, baci uvijek. Aj, traileri, sad smo ih vratili u game žešće.
Nema nikog na midu. Blitz. To se sve dogodilo sam zašto nismo uspjeli srušiti taler, jebani. On je tek Kad je ovaj šest, ošao. Sad ćemo ga srušiti. Gnari. To se bojite, jebate, ja se još. Fuck. Zašto se Ivani, šta radi onako još? Evo, ona je ultala njega. Nemaš, ja sam i sad čudo napravio. A zato što trebali smo se potušiti 3 na 2. Vi ste pobjeli. Što 3 na 2? Tu. Blitz, Da. Azir i Gnar. Da, gdje su oni bili? Azir je bio tu. Ne, oni su ti bili na midu svi. Tu su ti Da, oni ali bili. gdje je bio 100 km iza? Ma, pusti to. On dođe odmah. Ja sam mislio da smo se potući, zato sam ostao. Tu će mi trebat armor. A dobro, trebat će mi sve. Naravno, kod njih su raspoređeni skillovi. Svoli, pazi. Ajde što sam upisat. E. E. Ne. Bravo, majster, može? Ne. Ne može. Stao je. A sad sam ih malo ispavno. Ti si ih ispavno. Pa... Iskerio sam vas sad. Dok ti pogodiš hook, to je to. A si vidio kakvi su to hookovi bili?
Ne znam di su svi pa neću ići. Ne bot ispušat. Doće. A na botu je Azir. Treba paziti. Drake soon vjerojatno. Da, da. Ovdje još ja stavio. Fucking shit. Imali to sve izvrdano. Ne mogu vjerovat. Ajde, ćete strgat. Ti nam je jungler. A eno ga bježi od vaje. To je trči za vaje već 5 minuta. Ko je tebe ubio? Mene, pa ja sam iz Dragon pitao ošao u tu, ali ja sam ubio u kurvu, 1 na 1. A nemoj me žderat. Ova je mene ultala. Šta radi ovaj Barak, gledam on tu uzima ovo, jo. Baba. A šta, ne možeš Jo, ništa. uzeo bi s ultijem da sam imao ga, jebim mater. Pa ste vjerojatno Wardena zdravo. Izgubit ćemo ako ovak budemo igrali. Evo ga Brand. User joined your channel. Dobro večer. Dobro večer. Igrate Ranked? Da, Da. Možete igrat tamo. da, ne znam. Gdje možeš slovat nego? Idem ja. O jebem ti ma. A, paunali smo za sada, sad vidim da su se malo opustili ovi. Moramo ili top Da, ajmo ili top, bot. ajmo top, ajmo top. Ko igraš ti Marko, to ne mogu vidjeti. Previše. Griju sam. Što je ovo bilo zdravo? Što smo stali? Aha. Ajde, idemo, idemo. To je Azir bio. Ti su sad oni ovo stavili, ajde. Ja healaj meni. A još to ovo ima sam armor, a? Aj šta oni rade? I mi ćemo tako izgubiti da je to presmiješno. Sad mi moramo bježati, sad nismo u dobroj poziciji. Gle Brenda, nekog će sad pulati. Oh. Ne znam, ali stojimo u wardu. Ali znaš, ono za koje. A, sad sam iskoristio tamo. Pa smo se trebali rotirati tamo i... Easy. Spremamo sad, evo. Ide, pazi, ima... Bjež nazad, bjež nazad. Iza minjona.
A nije Molim. ništa Wardana, evo to gleda. Morala Nemoj je. pisat, nemoj ni nastavljat se i dobro. Ajme mi dolje sad. Ne znamo di su, niš ne znamo. Ti imaš 10 kilova, možda nas to spasi, ali moram te spasiti od 2. Daj ne seri. Daj. Kuš uopće mene nije htio puvat. Znam, Brenda je išao. Samo zato što ona želi ići negdje, kuš. Pusti to, jebe mu mater, pusti to. Sada je ona bila, mi bi njih strgali. Idem si po ove strane. Da, možda Pa, je sad i Drake, ali niko ništa. Kako mi sve zalega dok kako mi to živira, kuš ne mogu jedno 3 sekunde ništa. Samo cijeli komp se frize. Imamo premalo wardova, a niko ne kupuje osim tebe i možete ti jebat. Evo vjerojatno Drake za 15 sekunde. To je vjerojatno Wardana. Evo ga opet. Bješ, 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 bješ. Ma daj. Opet ona nije bila s nama, kuš.
Tako. Evo što ne opet tamo? Ješ, pičku maternu. Čekaj, ali on toliko tanki da ti njemu ništa damage ne radiš. Nema ništa. Jebi ga. No, ovdje su i na Barona ušli. Što ona ne kuže da ćemo svaki put će nas tak puglat. User joined your Alo, channel. malo. Gdje ste pobjegli? Šta igramo? Si rekao da ti smetamo kad igramo? Majko. Ne, smetate mi kad ja igram. Ma, a smetaš i ti nama kad mi igramo, štaš sad? A? Ti to ne razumiješ. Idemo, ovdje ne. Jel rankirate ili? Aj, rankiramo, da, Da, bolje mi je. strgali u lane-u. Zgazili smo ih. Gaj, nikog sad nema, šta je, ja da plaćam da stojim tu pored tavera. A kak da mi znamo da će oni tamo doći? Kak, pa Nema. vidio se odmah. Pa nema wardova. Ide 20 miniona na taver, jebote. Ne, di će biti. Sad sam čekao da neko huka ili... Eto. I mi nismo ubili nikog. Jes. Blica. Ova se kura islušala. A nemoj me jebat, kak me tak spustila, jebem je mamu. Trgala me ko pičku. Ubit će te zdravo. Ti se Ivani. Nisam uopće skužio da me tako jako skine. Trebam pomoć tu džunglu. Treba mi malo gola, gotovo je to. A nemoj me jebat. A maš, pičku materinu. A imaju Wardenu, ne samo zato što imaju bolje Wardenu. I Ne, neće treba se ubiti. me... Pazi, ima bro. A ne bi me pulo, bio je daleko je mater.
Brenda mi je sjebao ovaj game i sa Ivani. Ne, ovo Morgana. To se jednostavno ne želi shvatiti da mora biti s nama, ali čovjek ne ga pogodi. Kada ona... Bravo, promaši. Ne. Kod njega. Zato što ovaj ne mogu ništa. Šta ovaj ima? Za kog da napadam, jebate? Koliko armora ima? Pazite, ne pola ubičajte još. Sada kupim zadnji item. Vidim da mi treba još damage-a. Ne mogu ja tučem po ovaj i po gnaru, kuš. I ovaj nije ugla. A ova opet ide sa strane. Malo. Moram mislim Galija, a? Isto, tata, jesi ti tu? Šta je, on meni ovo stavio majku, on ima neki jazz tu. Šta ti je ostavio? A jazz, neke svire tu na harte 3 ostavio, kuš. Ja, insta, sve. Osasta damage-a, Jinx sa ultijom. Te pogrešno su mi 2 auto ataka da ovih napravili. Daj, nema me jebać. Samo.